A kući te nešto se dešava sa njima? Kući se ne ponaša onako kao što se je ponašao. Nešto počeo u zadnje vrijeme da me izbjegava, da me ignoriše. Nema više kontakt kao majka sa njim što sam imala. Da li ima on devojku neku? A devojku trenutno nema. Jer znam, ja sam u kontaktu s tom devojkom, čujem se, nisu, kaže, više sa, u vezi. Ko, a to s njegovom bivšom devojkom? Devojkom. Aha. Imao je devojku bivšu, ali su raskili. Jesu, što je on izuzetno velika maza, iako je odrastao momak, on je baš bio jako privržen meni i voli da se mazi i do sad, dok to sve nije počelo. Pričam tiho da, bi, da nas ne bi čuli. Šta je? Aj, sine, da ručaš. Nemoj da smaraš, pusti miš da pričam, poslovno. Amani me se. Ajde, ja te neću dva puta da zovem. Amani me se. On moj mi nije uplatio alimentaciju, znači nemam hleb da kupim, ne znam kako ću sa decom. Ja nemoj mi, molim te, davati ništa, sam mi je ne, jako mi je neprijatno. Oj, hvala ti mnogo, ljubavi, za ovo. Znaš, Rugana, bila sam kod jedne vidovite žene, znači kažu da je dobra, znači sve probleme rešava, yeah. Sve. Ne znam da li si znala da smo Saša i ja zajedno. Da li si... Šta pričaš ti? Da, ali Saša i ja smo odlučili da se venčamo. Ja vam mogu da verujem. Častiš. Baš mi je drago. Halo, da li me čujete? Stvari mi se komplikuju, znači hitno mi treba ono što sam naručila. Hitno! Kako možeš da budeš sa njim? Zašto? Zašto? Povuči se sa tobom, sa mnom, tebe ženi. Ja čekam njegovo dete. Alo, devojko, pusti se, imaš pištu u toj tvojoj glavi. Ćao. Ćao. E, ima nešto je stiglo. Da te obradujem. Šta je stiglo? Neka čestitka stigla. Kako je to plava koverta? Pa ja hoću tebe da pitam. I zašto si otvarala kad sam rekao da ne otvaraš? Pa htjela sam da vidim šta je. I šta si videla? Videla da si bio tamo gdje nisi trebao da ideš. A gdje sam to bio? Ušao si u zabrun, zato ste i kaznili. Ja sam ti dala novac, tražio da ideš da si baš gori. A ja sam ti rekao 100 puta, nemoj da mi otvaraš pošiljke što mi stižu na moje ime i na moju adresu. Je li ti jasno? Dobro da je bilo neko pismo, ja ne bi otvarao. Znam da je od suda, to me interesuje, vidim šta je. Nemaš ti šta da otvaraš i da diraš moje stvari privatne. Moj život, moja privatnost, razumeš? Imaš svoj život i gledaj svoj život. Ama ostaj me više na... Jasno! Smiri se! Pusti smiri me. Se, sine, šta ti je? Pusti me više ženska glavu. Ja ne znam stvarno šta se tobom dešava. Ja, majko, boli me glavu, kući ti mi glavu. Sam rekla da se smiriš da to nije dobro. Glava me nešto jako boli, brzo. Pritisak mi jako udara. Smiri se malo, daće ti mama tabletu za glavu pa ćeš popiti. Pa će te malo popustiti. Samo se malo smiri. Tako... I da se ne smiješ uzrujavati i da se ne smiješ nervirati. Tako mi s danima traje. A što te boli? Pa ne znam, imam neki problem. Glava te boli. I devojka me puno sekira, ne znam šta da radim. Devojka se ne smiješ sekirati. Ti tako mlad, lep. To je najmanji problem zbog devojke ti da se sekiraš. Ima devojka koliko hoćeš. Tebe to najmanji problem, a meni veliki problem predstavlja. Zašto si ne? Zato. Tako lep, mlad. Pa na svaki prst moraš da imaš po jednu devojku. Kaki je to problem, zbog toga skiraš i glava... Bež ti, devojka, više dosta me spusti mi na miru, ja sam preko 1000 puta. Hajde spravo, ovdje usad do lega, nemoj te više slušati. Pa dobro, idi malo leska te pravo. Gledajući ovaj snimak, u meni su se smenjivala osjećanja tuge i besa, jer nisam mogla nikako da reagujem i pomognem Emini, koja je trpela uvrede od njoj najdražeg bića. Ove njegove promjene raspoloženja, složit ćete se sa mnom, nisu normalne.
Umeđu vremenu, dok je trajala naša istraga, došla je do nemilog događaja koji je mogao da se završi tragično. U nastupu histerične svađe između Saše i njegove majke Emine, Saša je razbio prozor i posekao ruku, tako da je završio na operaciji. To nismo želi da istražujemo, a još manje da snimimo i prikažemo. Da? Ej, ljubavi. Ej, čao, ljubavi. Šta radiš? Ništa, boli me ruka jako. Jao, čula sam da se nisi razboleo. Ne možeš tako da se ponašaš. Rekla sam ti to 100 puta. Mm. Donela sam ti nešto. Šta sam donela? Lek. Vidiš? A šta je to? To su njene posebne biljke od kojih će ti biti bolje. Znači to malo popiješ i namažeš ti mi ruku i onda ćeš da ozdraviš. Biće ti bolje od toga 100%. Važno. Evo, sad ću ti doneti čašu i ti to da popiješ. I sve moraš da popiješ što ti sito. To sigurno na koju to? Naravno. Bože, pa znaš Micu da je tebe nikad ne bi povredila. Nije neka magija u pitanju. Ne, naravno da nije. Bože, na što ja tebi ličim, ne mogu da verujem. Sigurno, ne mogu uopšte da verujem da tako nešto pomisliš da sam u stanju da uradim. Evo je čaša. Sad ću ti stipan i to sve moraš da popiješ kao dobar dečak. Sve. I time ćeš da mažeš ruku i onda će od toga da ti bude bolje, da mi ozdraviš što pre. Ima mi čudan miris. Ma to je od tih trava, ne brini se, to je 100% lekovito, znači odmah ćeš da ozdraviš nakon toga. Probaj, pi. Moraš sve da popiješ. Drugačije nećeš ozdraviti. Ovo mi je jako sumnjivo, nešto. Ma, ti znaš da je tebe nikad ne bi povredila, ja ne mogu da verujem da ti sumnjaš u mene. Kako, mislim, kako možeš posle svega što smo prošli da pomisliš da bi ja tebi na bilo koji način naškodila? Znaš ti koliko ja tebe volim? Znam, ali jako mi postaje sumljivo i ima čudan miris. Boji pa to je od tih trava, to je sve lekovito. Pa ne, pa Bože, Mica, pa kako bi ja tebe povredila? Ne mogu ljubaviti. Moraš, a ne znaš, mora. Meni za ljubav, molim te, popi. Biće ti bolje od te vode, malo namaži ruku da te prođe, mislim, pogledaj. Biće ti bolje, molim te, meni za ljubav. Popi to. Molim te. Ne mogu. Molim te. Ajde, samo par gutlje, bit će ti bolje od toga, ozdravit ćeš. Samo moraš da mi veruješ, ti mi veruješ, zar ne? Da li je normalno? Daniela je ili bolesna, ili neverovatno drska i bezobrazna. Uzmi, popiješ malo vode. Saša, Saša, nije ni čudo što ti majka kuka na sav glas. Sačekaj, sad ćemo malu ruku da namažemo ti da te prođe. Vidiš šta će ti biti bolje od toga, pa ti znaš da je tebe nikad ne bi povredilo, da ja tebi želim se najbolje. Moraš da mi veruješ, ljubavi, ja sam ti sad sve na svetu, nema drugih ljudi, samo ti i ja. Ljubavi! Ej, ljubica. Ej, sreća. Šta radiš? Evo, lega malo. Doni. Ja sam. Nešto me glava boli. Šta ti? Glava nešto boli. Šta ti, šta je bilo? Ne znam, glava me zabole jako nešto. Danas sam bila Daniela. Zašto? Donela mi neku vodu da pijem. Kakvu vodu? Ne znam. Kao za ruku da je lijek, sad mi boli glava cijel dan tome. Ne sad je pio, stvarno? Da, jesu. Pa zašto? Pa mislila sam rekla da će da mi pomogne kao lijek za ruku. Ja ovo je, ne mogu da verujem. Ništa se će da prođe. Bolj da čekam da se rećemo. I budem tvoja. Ne mogu, ne znam, ne mogu. Šta ti? Glava mi boli. Čemu je problem? Ne mogu, glava mi boli jako. Pa Saša, od čega te boli glava, šta se dešava, ne razumem, ti treba se venčamo, ti ne možeš? Ne mogu. Zašto? Čuješ? Saša, šta je s tobom?
Što se dešava, šta ti je? Kakva bol? Ne mogu, izađi napolje. Marš, mrzim te, prezirem te. A šta se dešava? Izađi napolje. I Lodo ja, čao. Gospođe Mina, došli smo brzinom munje. Izvinite što smo vas izvukli sa posla, znači znam da radite drugu smenu. Bićemo brzi i ekspeditivni, tako da ćete se vi, ako budete bili u stanju, vratiti na posao. Neću da vas lažem, ni malo mi se ne dopadaju snimci, pogotovo što je u pitanju vaše dete. Ja sam majka, imam dvoje dece i mogu samo da pretpostavim kako se vi osjećate. Molim vas, budite jaki, budite istreni da ovu priču završimo do kraja. Jer možete? Može, potrudit ću se. Jo, nemojte, molim vas, plakati. Molim vas. Jer možemo? Pa ćete da se smirite malo, možemo da krenemo. Molim vas. Aleksandre? Suzana, evo su snimci koje je naša ekipa zabeležila na terenu. Okej. Gospođa Emina, ja ću vam pokazati par snimaka. Nemojte me pogrešno shvatiti. Ja nemam običaj da ćutim dok pokazujem snimke, ali što se tiče ovih snimaka, mislim da bi svaki moj komentar bio suvišan. Gledat ćemo ih zajedno. Ajmo da krenemo od početka. Evo gledajte. Znači, Saša. Evo ga drugi snimak. Šta moja Danijela radi tu? To je vaša dobra prijateljica? Da. Okej, samo polako. Gledajte dalje. Šta ona radi kod njega u kamionu? Kamion. Šta mislite? Šta možete raditi? Ajmo na sljedeći snimak. Ništa, htjela sam nešto ovako sa tobom da pričam, ali pošto vidim da nisi sama... Nema veze. Ne, stvarno ne mogu sada. Znači, samo sam vratila na 5 minuta, vidim da si obavezna. Neću uopšte. Ne veze, napravo ne... Znate što mi nije bilo jasno o snimku? Kad je došla Nikolina kod vas. Da. Što je, nešto ljuta? Zašto je Danijela ovoliko bila nervozna? Koliko sam shvatila iz vaše priče da ona je vaša drugarica zadnje 2 godine i nisam stekla utisak da je ona nervozna i živčana osoba? Da. Šta se ovo desilo kad je ona došla? Tad je otišla jako nervozna i ja sam se začula. Niste uspili da saznate što? Ne. Pogledajte sljedeći snimak. Pogledajte Danijelu. Pogledajte koja prilazi u susret, Nikolina. I ovdje je nastala šestoka svađa između njih. Pa onda ona nešto ima s mojim sinom. Nažalost, da. Emina. Ne mogu da verujem šta mi je uradila. Pogledajte sada. One su završile razgovor. Ona viče, ona odlazi kod neke osobe. Nismo mogli da je pratimo do kraja, ušla je u neko mračno dvorište, tako da zbog diskrecije nismo mogli da uđemo, jer bi nas primetili. Pogledajte sljedeće. Vi ste radili taj dan. Došla je kod vašeg sina i donela je moju lekovitu vodu. Ne mogu da verujem. Šta mislite, je li ovo lekovita voda? Ne. Ne, sad nije jasno zašto je ona mene zvala. Je li vam uopšte jasno zašto se ona družila sa vama? Sad mi je jasno. Sad mi je jasno i sad vidim zbog čega se družila sa mnom. Ona je potpuno manipulisala sa vašim sinom. Jeste. Meni je jako žao što vi ovo gledate. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem šta mi je žena uradila. A ja ne mogu da verujem da vi ni jednog trenutka niste primetili da ona vrbuje, tako da kažem, Sašu. Jer moguće da to niste primetili. Ne. Pa čekajte, jer moguće da je ona... Koliko je bila dobra glumica, dobra glumica. Da nisam mogla ni jedan moment da primijetim i da posumnjam da oni nešto imaju. Ne da oni nešto imaju, da ona nešto ima da, sa njim. Da. Jeste shvatili sada uzrok? Ono dobro?
Jel me dobro? Dobro, jel me štitna počela već? No, nemojte, molim vas, da prekinuću. Aleksandra, prekinuću. Dobro je, bolje mi sada. Što je? Bolje mi je. Moj, molim vas, nemojte da vam bude loše, molim dobro vas. Dobro mi je sada. Prošlo je. Možemo mi da nastavimo da vidim. Da vidim do kraja šta se desilo. Pa mislim da je najbolje... Evo, pogledajte ovaj snimak. Ko je Aleksandre? E? Evo je. Ona ga tera, znači, da popije do kraja lekovitu vodu. Ne, takva lažnjivica. Da li je to moguće? Vidim šta mu radi. Ajde, samo par gutljaja, bit će ti bolje od toga, ozdravit ćeš. Šime se žena bavi? Pa ona nije, da kažem, ja ne volim taj termin vračara, ali ona očigledno da se bavi lošim stvarima, jako lošim stvarima, i ovo je nešto najbednije i najjadnije što možemo i da vidimo i što ste vi doživjeli. Niti je ružna, niti je uboga, ali nije normalna. Koliko sam verovala u nju i koliko sam imala poverenja i da je ostavim kuć samu sa sinom. Jer vi shvatate koliko je ona manipulisala i sa vama, i sa vašom porodicom, a najviše sa vašim sinom, Sašom. Najviše sa njim, zato se tako i ponašao u zadnje vreme. Znate šta? U ovoj cijeloj priči nedostaje nam još jedna osoba, a to je Nikolina. Nikolina, da. Nikolina treba to Nikolina da vidi i da zna. Nikolina treba to da vidi. I ja mislim da je najbolje da vi pozovete Nikolinu. Da. Da Nikolina dođe. Aleksandre, Nikolina vidi to isto. Uzmi to. Hvala. Nikolina da dođe, a Aleksandre, hoćeš, molim te, samo da vidiš da li je ekipa spremna? Spremna je. Možemo pozvati? Možemo da idemo do kuće. Možemo. Okay. Nikolina, možeš da dođeš? Do kuće vaše. Do kuće naše. Imam nešto važno da vidiš, da ti pokažem. Ajde odmah, čekamo te. Čekajte, prekinite vesu, hoće doći? Hoće. Emina, da? Imam dojavu od naše ekipe da su njih dvoje sad zajedno u kući. Možemo otići odmah i pogledati? Možemo. Jasne. Idemo da vidimo da šta radi. Ali molim vas, ako vam nije dobro, zbog štitne žlezde, ako nemate vazduh ili nešto, dajte da sačekamo bolje par minuta, evo dok Nikolina stigne pa da idemo svi zajedno. Mene je samo strah da vama ne pozli. Neće, izdržat ću sve za svog sina. Naravno. Evo Nikolina, stiže. Stigla, jel? Jasno. Ćao. Da, idemo. Gospod će. Idi prvo. Nikolina. Saša, šta radite vi ovdje? Evo sad ćemo da ti kažemo šta radimo. Ne možemo da izađemo napolje, došli smo... Šta se dešava? E, upravo to, što pita Nikolina. Danijela, šta radiš ti tu, Danijela? Šta radiš tu u krevetu? Ja nemam šta da kažem. Jel ti tako sad krevetu? Danijela, mislim da vi imate mnogo toga da kažete. Nemam šta da kažem. Imate mnogo toga. Zajte, nemam šta da kažem. Polako, imamo vremena. Da razrešimo mi neke stvari ovdje, evo još ovo. Saša, šta je ovo? Nemoj šta da razrešim. Nema šta da se vidi, molim vas, ugasite kamere, znači ovo zajedno. Danijela, ajde lepo da priznate, ovo je majka Sašina, vaša jako dobra prijateljica. Znate? Znam. To ćete malo bliže da razgovaramo. Pa razgovarajte. Kako vas nije sramota? Samo da ti kažem, Danijela, da sam sve snimke vidjela. Nije imalo šta da se vidi. Šta radiš? Alo, šta radim? Šta radiš? Ja sam tebi rekla šta sam imala. Šta radiš?
Šta radiš, a? Šta ti radiš? Šta radiš? Kako šta radi kod svog dečka? Kako šta radi kod svog dečka? On će biti njegov neš! Čekam njegovo dete! Neš! Da bi nju ostavi na miru, nego ti meni objasni šta ti radiš. Aleksandre, mogu ti samo pridrži malo Danijelu, pošto je nervozno očigledno. Šta radiš? Koga radiš? Nju ostavi na miru, nego meni objasni šta ti radiš tu kad ja nisam kući. To pita svog sina šta ja radim. Šta radim? Sine da objasnite, Danijela. Mene gledaj. O tebe tražim objašnjenje šta radiš tu u mom krevetu kad ja nisam kući. Šta radiš? Šta napadate nju? Šta se napadate Nikolinu? Zašto napadate Nikolinu? Zašto napadate Nikolinu? On je moj, ona nema šta. Ne, nije moj. Kako? Jeste moj, rekla sam ti. Pa pomoću travki je vaš. Sraj, bilo za njegovo dobro. Sraj, za njegovo dobro. Za kako njegovo dobro? Oj, majka njegovo. Sraj, bilo za njegovo dobro. Skloni mi se s puta. Saša. To je bilo za njegovo dobro. To je ono što si me zvala da idemo, jel? Ne, mene. Koje? Njegovo dobro. Njegovo dobro! Koje? Za dobro našeg deteta mi ćemo se venčati. Ma kog deteta? Da, Danijela, venčate svoje bece, male! Čekam treći dete njegovo dobro. Kako si sramota? Kako si sramota? Kako si sramota? Ja sam se zaljubila u njega. Recite, molim vas, hoćete li biti to pred njegovom majkom da čekate dete njegovo? Ne možete jer nije istina. Nije istina. Istina je, imam papire, imam sve. Gdje su ti papiri? Jela, šta ja to čujem, šta pričaš ti? Ja čekam Sašinu dete, čekam Sašinu dete. Kako Saše, kako dete? Njegovo dete. Pa Saša treba da se venča, Saša ima devojku. Šta je ovo Saša, kako dete? Ljubav, ja, znaš da ja tebe volim najviše. A ti, da li ti... Zašto lažeš, šta si meni obećavao? Kako ti nije sramota, šta si meni obećavao? Lažete. Ne. On laže, pogledaj me, on laže! Neću se skloniti, skloni si ti, mi čekamo dete! Koje dete? Njegovo dete! Nema svoje dete, vi čekate, gospođo, dajte, sedite ovde, sreda vas bilo više, bre. Dosta bre više. Recite pred majkom sada koje dete. Jelo, kako je deci ti pričaš, pa ti imaš dvoje dece, jesi normalna žena? Jesi normalna žena? Bili ste kako sa majkom njegovom? I šta ste radili? Zavodili sina. Zavodili sina. Zato si ti, znači, dolazila kod mene. I sa mnom kafu ispunila. Ja nisam želela da tako ispane, on mi se jednostavno... A zašto je tako ispalo, Danijela? Ja sam se zaljubila i on se zaljubio u mene. Ti si jednostavno kriva za sve. Ti si kriva, Danijela, zato što se on zaljubio. Te na silu urađeno, to je na silu urađeno. Ja njega nisam želela, ja njemu ništa nisam uradila, nisam želela. Pa kako nisi? On devojku ima i treba da se čenča i rekao mi je da ima devojku. Nećemo imati dete! Pa koje dete? Moje dete! Koje? Moje dete! Koje dete? Koje dete? Aleksandre! Pa koje više? Dosta mi više! Ovo nije normalno, gospođo Nina! Pa dajte, molim vas, pa dajte pokušajte da smirite Nikolina! Ja, ovo je strašno, čekajte, samo malo! Aleksandre, ja ću te reći, nemoj! Nemoj da plačeš, ja ne mogu da veram! Nemoj da plačeš, nemoj da plačeš! Ti si za sve kriv, ti si mi ovo priredio! Ja nisam imao ničemu pojma! Nisi imao ničemu pojma! Pa i nije imao pojma! Si viđao sa mnom i obećavao mi svašta! Nije istina! Kako stano možeš ovako... Ali nije bio pri sebi kad je to radio! Znao je on bilo što dobro što je radio! Šta je znao? Pa ako si mu ti toliko bila dobra, zašto je bio sa mnom svo ovo vreme? Zašto ste bale se vraćala? Bavili ste se nečasnim stvarima! To nije istina, ja nisam radila ništa! Imamo snimak da ste išli kod neke gospođe! Vi ste to sve montirali, to ništa nije istina! Jeste, to je... Aleksandre, da li je ovo naša ekipa montirala? Da li je ovo istina da naša ekipa montirala? Molim to objasni, gospođi Danijeli. Ne, ovo nije istina. Hoćeš ti meni objasniti šta ste s mojim sinom tu radila? Ovo treba. Šta tražiš? Ovo treba da se razreši. Ovo treba. Ja želim da se nas dvoje venčamo i da... Imamo dete. Pa kako večer? Ti, Danijela, imaš dvoje djece, zapadno. Pa kakve to ima veze? Šta ako imam dvoje djece? A moj sin Saša će da se ženi i da ima svoje djece. Sa devojkom, ne sa ženom dvoje djece. Halo, Sanja. Kako da sad? Ne! Aleksandre! Aleksandre! Ovo je agresivnija, agresivnija žena. Ovo je strašno, Nikolina. Kako mi ovo vrati? Ovo je strašno. Ovo je strašno. Smiri ženu, molim te, a mas ženo, smiri se više. Ovo je strašno. Platit ću mi za ovo! Ja! Platit ću mi svi za ovo! To je jedna. Vidi, sad i ti, Saša. Šta si ti poludeo sa... Ovo si ti sve uradila. Je li tebi dobro? Jesi ti dobro? Jesam. Kako tebe nije sramota? Posle svega! Kako si mogao ovo da mi prirediš? Onako kako ste zaslužili, gospođo Danijela. To si ti uradila. Kako ste radili, tako ste i dobili. I sama znaš kako si me dobila.
Pomoću vračara i veštica, kako tebe nije sramota? Kako tebe nije sramota? Čekam tvoje dete, ti se ovako ponašaš prema majci tvog deteta! Gospođa Mina, ovo je istina, ovo nije normalno, vi znate dobro, vi se družite dve godine, šta je ovo? Mina? Ja svome sinu, Danijela, nikad ne bi dozvolila takvom ženom da se oženi. Nikada ne bi dozvolila da se oženi takvom ženom. Koja se bavi takim prljevim poslovima. Mislim da ti nemaš što ja da tražiš. Kako nemaš što da tražiš, treba da se uda za Sašu. Ja čekam njegovu dejt. Može, razrešite više šta ko radi ovde. Ja čekam njegovu dejt. Gospođo Danijela, da niste umislili da čekate dete. Nisam umislila, ja nisam luda. Doneći vam dokaze. Nije da niste ludi, ali niste ni normalni. Vidjeli smo sve šta je radila, ona je na sve spremna, pa vjerovatno na tu bolest. I na tu moću da je umislila. Ti, bolest, si novo se svega. Alo, sklopi se u njega. Neću da se sklopi šta mi možeš. Pa šta ćete, Danijela? Šta ćete, Danijela? Šta hoćete? Tako me znači dobijaš. Rastavite porodicu celu. Pa nemojte da vređate, nemojte, nemojte. Dovoljno je zla nanela. Vidite sami kako me dobija pomoću vračara. Hej, to je najodvratniji i najgnusniji način. Sramo te. To je bio jedini način. Jedini A za kakav način. Jedini način da bude agresivan prema majci? To nije trebalo tako da ispadne. Pa znači gledam da nešto ta nije dobro odradila. Vidovnjakinja pa je pobrkala lončiće kad je bio takav prema majci. Slušam te. Ne možeš mi ništa. Da li si sigurna u to? Sigurna sam u to. Ne možeš mi ništa. Nemoj biti sigurna. Kolega. Ne možeš mi ništa. Sranj, kurem se. Platit ćete mi. Svi vi ćete mi. A da li bi bilo dobro da se vi iselite, Danijela, iz ovog mesta? Pa beš, da ne para mi na pamet. Ne para mi beš, na pamet. Pa kako ćete ulicu da sramote? Kako ćete ja ulicu od sramote, gospođo Danijela? Kako ćete pre decom? Šta ćete deci da kažete? Vidiš. Šta ćete deci da kažete? Imate vi neku rodbinu? Imate, imate prijatelja, imate drugove. Rodbinu. Zato pa, mene ovo je stvarno sramote. I onda sramote. Meni su svi okrenuli leđa zbog njega. Jednostavno je trebalo da se skloniš. Ja pošaj sad šta ti ja kažem. Ovo sve što si radila meni i mome sinu, to zapamti da će, da će danas sutra da se vrati tebi i tvome sinu. Imaš ga, rastaj pa ćeš dočekati isto ovu sudbinu što si meni radila. Da, naravno. Smej se, pa nemoj da se smete, srama si bila. To je sramota. Pa srama si bila. Sramota šta si mi radila. Dve godine me dolaziš u kuću i piješ sa mnom kavu. Svaki put si koristila priliku kad nisam kući da mojim sinom ideš u krevet. Kako njega nije sramota da mi kako sve njega sramota? Kako njega nije sramota? Kako njega nije sramota? Trujete ga sa tim glupostima. Da li je tu vas nisam? Ja njega nisam terala to da pije, on je sam to uzvodio. Kako njega nije terala da pije, snimku da ga terate da pije vodu? Terala se. Da će biti bolje. Da će mu ruka da ozdravi. Zašto je tu ruku povredio? Zbog vas. Zašto ste ko ruku? Vi ste me doveli do svega, on me je doveo! Oj, ne, ne, sam da on je kriv za svoje, ti je rekao da se povučeš. Nemojte, Saša, molim vas, nemojte vi, dovoljno je njoj teško sada. Čelo se što nije sredstva toga. Zašto mi ne postao? Ja znam lično koliko te nije podnosio kad si počela dolaziti kod mene u kuću. Svaki put kad si došla, on je bježao napolje. Nije želio da ima kontakt iki s tobom. A što, ja nisam znala zbog čega. Šta se desilo onda odjednom? I svaki put kad si me nazvala na telefon, pitala se za njega da li je on kući, on je meni govorio iz sobe da nije tu. Ja sam želela njemu sve najbolje. I šta si uradila, na koji izgled način pridobila tragama nekim? Sram da te bude. Da sram bude. Ja nešto ne razumijem, samo jednu stvar. Kakvim se poslovima baviš? Zašto ste rekli Nikolini? Sve najgore o njemu? Alo, pljuvala si ga. I za sebe se, da nije, za vas. Sama si da rekla odratan, da nije. Odratan, da je nikakav, da je lud, da je laš čovjek. Ne razumijem nešto, ovo što ja igru ne razumijem. Meni ja igru ovo što nije jasna. Ja samo ja znam, samo ja znam šta sam sve izdržala zbog njega. Znači samo ja znam koliko sam se žrtvovala. Draga moja Danijela, vi ste izdržala zbog vaše lude glave. Jer verujete u nešto što ne postoji. Ujela smo sve ovo. Mogli ste otrovati čoveka, ovo je da umre. Ko zna šta vam gurim kuća? Bolje i nije zaslužio, kakav je, znači bolje i nije zaslužio. I ti to moraš da prihvatiš. Ali to neka ona odluči, to neka Nikolina odluči. Slušaj me. To neka Nikolina odluči. Mene ćeš da pustiš. Jasno! Ne možeš mi ništa, apsolutno ništa. Nikada vas neću pustiti da budete srećni, nikada. Znači možeš eto, da vidim da su zajedno. Skloni se da su zajedno. Jel vidiš da on ju voli? Jel vidiš da on ju voli? Nema što da tražiš za njim.
Ali ona hoće uporno. Gospođa Emina, ona hoće i neće da se smiri uopšte. Ja ne znam šta je s njom. Ona ne posustaje. Ne posustaje uopšte. Nemam nameru da podignem ruke. Ja sam 2 godine uložila u ovo i neću da ga... 2 godine ste lagali majku. Glumili ste najbolju drugaricu. Svaki dan ste dolazili piti kafu. S najboljom drugaricom se sa mnom kavu pila. Ja ti verovala. I ostavljala te sa njim samim kući. Daniela, kao sa najboljom drugaricom. Ti me zavlačiš, kako te pre nije sramota? Kako tebe nije sramota? Ti se javi, ti se on javi. Ja sam ne znam pošao u to. On čovjek nije bio sam sa sobom, on nije bio pri svesti. Daniela, toliko momaka slobodni, pa gdje baš nađe moga sina da odvedeš u krevet? Zašto to? Zašto to? I momaka i ljudi, mogla si da izabereš da moje dete ne izaš. Zato što je Saša davao novac. Jel' tako? To nisi smjela da uradiš, ti si sve znala. Koliko on meni znači u životu i šta je on meni? I da ja planiram njega da oženim, da se oženi u stvari sa jednom normalnom devojkom, da mu se napravi svadba. S kime da on pravi svadbu? Sa ženom sa 2 djece? Strašno. Pa da li si ti normalna uopšte? Ne svete, strašno. Ovo je strašno. Jednostavno. Ovo je strašno. Moraš samo da se skloniš. To ti ne možeš mu ništa, nikad neće odustati. Neće biti moj. Kao što je svoj ovo vreme bio tvoj. Kupi stvari, izađi napolje. A čuješ? A znači Kupuće. Tako ćemo. Tako, napolje. Gdje su stvari? Napolje. Pokupi svoje stvari. Izađi iz ove kuće i za sva vremena da zaboraviš gdje si dolazila. Moj savjet je, ugojte vaše čizmice pa da napustite ovu kuću. Samo ću preći, na ovome si neće. Nemoj da pretite, nemojte da pretite. Ne radajte se da će draga to ovako moja, dolaziti. Draga moja, draga moja. Budite sigurni da na ovome neće. A šta ćete da uradite? To ćemo još vidjeti, ali na ovome neće. Vaše stvari. Zapamtit ćete na ovome. Aleksandra, hoćeš morati da ispratiš gospođi Danielu? Da se smiri više i da ovu porodicu ostavi na miru. Ajde, sad te boli vas, ali moram samo da se smirite. Vi, gospođo Mina, eto, toko, toko, sedite pored vašeg sina. Sedite, nema sina, sve sam očekivala i sve sam mislila, ali ovo nisam očekivala. Nisam. Nisam mogla da zamislim. Ja sam nesvestan, ušao sam u nešto nesvestan. S mojom najboljom mnogo si nam muka zadao, Saša, mnogo si nam muka zadao. Nisam znao šta radi. Ne vijem. Pa imao si devojku, što ti je trebala žena? Emina. Emina, on nije vladao sam sa sobom. To, vidim, znači, vidim da to da. Nije njegova pamet. Ne. I sad vidim zašto je tako ponašao i prema meni. Yes. Zašto je histerisao u pokući, to zašto mi je stvari pa sa sobom. Pa totalno si bio lud. Ja sam vidjela da on ne ponaša se kako treba. Yes. Yes. I devojka kad mu dođe i bežao je i od nje. I zato sam vas zvala da vidimo šta. Zbog čega se moj sin tako ponaša? Ja se nadam da smo završili ovu priču, stvarno si nam puno muka zadao, ali mi smo rešili da ovo isteramo do kraja, trebalo nam je vremena, ali na našu sreću ovo se završilo kako treba, a mogu je da bude i tragično. Pazi sa kim se družiš. To ti je moj savjet. Jer koga šta uzimam. Tako je. Ovo što se desilo, ovo nije ni hrišćanski, ovo nije ljudski. Ja prosto ne mogu da verujem na što su ljudi sve spremni. Da ljudi se obave ovakvim stvarima, jer ti znaš da ona tebe moga da ubije. Nisam mogu si sam sebe da ubiješ. Znači, u suštini mi nismo sudije, ali ovdje jednoglasno, moja ekipa i ja, osuđujemo ovakav način kojim se Daniela poslužila da pridobije tvoju ljubav. Ovo je strašno. Ovo je zaista strašno. Ušao sam, ljubav, nemoj da mi zameraš, ušao sam, sad ne sreća. Ne zamera ti, Nikolina, ne zamera tebi, Nikolina. Nikolina se borila za tebe, ali prosto smo svi bili u nekom haosu, razumeš? Znači, mi kad smo krenuli istragu, znači tvoja mama je sa Danielom super pila kafu, tu je dolazilo do raznih preokreta. Iskreno rečeno, ja ne verujem u takve stvari. Za mene je ovo stvarno šokantna priča. Potpuno šokantna. Totalno mi je zamazalo oči. Joj, čoveče, pa i da se tako povrediš. Mogao si mi ruku da izgubiš. Mogao si ruku da izgubiš. Znači, ljudi, pamet u glavu. Ne treba se igrati sa nekim stvarima iz koje... Ne treba ući u igru koju ne znaš da igraš. Mislim, to važi za Danielu. Neki je Bog u pomoć, ja ne znam šta drugo da kažem. Ona ima 2 djece, mislim, uopšte ne znam odakle takva. Uopšte mi nije jasno na šta ona misli. Kad je meni to radila, šta ću raditi svoje djece ona, danas, sutra? Kako se ne boji za svoju djecu? Kako se ne boji za svoju djecu? Jednostavno, ne znam, nije mi jasno.
Pa ja ne znam kako će ovo mesto reagovati kad bude vidjelo ovu priču. Kako će reagovati vaše komšije, meštani? Ovo je za najgoru osudu. Šokirat će kad dođe do ovakvog saznanja. Ostalo će se šokirati. Da. Ako ikada pomislite da se bavite ovakvim stvarima ili da probate da se igrate na ovakav način kao što je Daniela radila, nemojte. Moj vam je savjet od srca, nemojte. Jer samo razmislite da se neko tako poigra sa vašom decom. Jadan Saša. Čime je ovaj mladi čovjek zaslužio da se njegovim životom poigra jedna pohlepna zla žena koja je radi svog bolesnog cilja spremna da uništi njegovu porodicu, svoju porodicu, a da ni jednog trenutka ne pomisli na svoju decu. Njeno slepo verovanje u nečastive sile imalo je svoju cenu. Bivši suprug joj je uzeo decu, a ona je preko noći, glavom bez obzira, pobegla iz ove mirne varošice.